Jedan običan dan koji nije bio običan. U malom gradu blizu reke živela je devojka po imenu Sara. Imala je 15 godina i išla je u lokalnu osnovnu školu. Njeni dani su bili jednostavni, skoro uvek isti. Ustajanje u 7, doručak kod kuće, odlazak u školu, pa povratak kući oko 2 popodne. Ali jednog četvrtka, jedan potpuno običan dan postao je drugačiji nego bilo koji ranije. Sara je tog jutra ustala malo pospana. Alarm je zvonio 3 puta, a ona je svaki put rekla: još samo 2 minuta. Kada je konačno ustala, videla je da je već 7:15. Brzo je obukla farmerke, majicu i stavila kosu u rep. Miris palačinki dolazio je iz kuhinje. Njena mama je uvek pravila palačinke četvrtkom. Sara je sela, pojela 2 sa džemom i popila šolju mleka. Mama joj je rekla da ponese kišobran, jer su rekli da će padati kiša. Sara je odmahivala glavom. Ma ne treba, sunčano je. Izašla je iz kuće sa rancem i slušalicama u ušima. Pesma je bila vesela, a ona je hodala lagano prema školi. Usput je srela svog komšiju Marka koji je šetao psa. Pas se zvao Leo i uvek se radovao kada vidi Saru. Skakao je oko nje i mahao repom. Sara ga je pomazila i nastavila dalje. Kada je stigla u školu, odmah je primetila da nešto nije kao obično. Na tabli u hodniku visilo je obaveštenje. Nastavnica Jelena danas je odsutna. Umesto časa matematike biće grupni rad u biblioteci. Sara je volela biblioteku, jer je tamo uvek bilo tiho i mirno. Smestila se za sto sa drugaricama Milicom i Tamarom i počela da radi zadatak o reciklaži. Čas je brzo prošao, a njih 3 su se dogovorile da posle škole odu do pekare po burek. Ali onda je počela kiša. Ne mala kiša, već jaka, velika, glasna kiša sa vetrom. Sara je gledala kroz prozor i setila se mamine reči o kišobranu. Trebalo je da ga ponesem, rekla je sama sebi. Kiša nije prestajala ni kada se završila nastava. Ipak, Sara i njene drugarice su odlučile da odu do pekare, jer su već bile gladne. Trčale su od ulaza škole do velikog drveta, pa od drveta do kioska, pa od kioska do pekare. Sve su bile mokre do kolena, ali su se smejale jer je bilo zabavno. U pekari ih je dočekao topao miris svežeg bureka. Prodavačica im je rekla: danas ste mi prve mušterije koje su se usudile da izađu po ovoj kiši. Devojčice su uzele burek sa sirom i sedele uz prozor gledajući kako voda teče ulicom. Na putu kući kiša je malo slabije padala. Sara je primetila nešto što obično ne primećuje. Ljudi su se više smejali nego inače. Jedan čovek je držao ogroman plavi kišobran, skoro kao mali šator. 2 žene su pokušavale da pređu ulicu i skakale su preko ogromnih barica. Deca su nosila gumene čizme i namerno gazila po vodi da naprave veliki talas. Sara je osetila da je grad življi nego obično, samo zato što je pala kiša. Kada je stigla kući, odmah je skinula mokre čarape i sela pored radijatora. Mama joj je donela toplu čokoladu i rekla: eto, rekla sam ti za kišobran. Ali nije bila ljuta, samo se smešila. Sara je ispričala sve. O pekari, o trčanju, o baricama i smehu. Mama se nasmejala i rekla: nekad baš takvi dani postanu najlepši. Posle ručka Sara je rešavala domaći zadatak, a zatim sedela na prozoru posmatrajući kako kiša lagano prestaje. Sunce se pojavljivalo iza oblaka i napravilo dugu. Bila je velika i jasna. Sara je pozvala brata. Pogledaj kroz prozor. Duga. Oboje su stajali nekoliko minuta gledajući boje na nebu. Sara je osjećala neki mir u grudima, kao da je cijeo dan bio mala avantura koju nije očekivala. Kasnije, kada je pala noć i vetar se smirio, Sara je legla u krevet razmišljajući o danu. Ustala je pospana, zaboravila kišobran, pokisla, trčala po ulici, jela topli burek, smejala se sa drugaricama, gledala dugu. Sve su to bile obične stvari, ali zajedno su napravile jedan poseban dan.
Pre nego što je zaspala, Sara je pomislila: možda sutra bude opet običan dan, ali nikad se ne zna, možda me čeka još neka mala iznenađenja. Sa tom mišlju zatvorila je oči i zaspala mirno, dok je napolju ostalo samo tiho kapljanje kiše sa krovova.